Ovo je samo jedna od raskrsnica u širem centru Niša na kojoj su otklonjene arhitektonske barijere i prilagođena postojeća infrastruktura za bezbedno i nesmetano kretanje slepih, slabovidih i osoba sa drugim invaliditetom, kao i svih učesnika u saobraćaju preko pešačkih prelaza postavljanjem taktilnih ploča smo to postigli. Takođe biće postavljene dve montažno demontažne rampe na ulazu u Narodni muzej u ulici Nikole Pašića i kod sinagoge. Mi očekujemo da nakon završetka svih radova. U ovom momentu je završeno nekih 95% radova. Zaista za sve naše sugrađane i za osobe sa invaliditetom obezbedimo nesmetano kretanje kroz naš grad. Ovim projektom počelo je rešavanje problema arhitektonskih barijera u radijusu od jednog kilometra u centru Niša. U fazi mapiranja prioritetnih lokacija učestvovali su svi relevantni predstavnici grada i osobe sa invaliditetom. Pre nego što smo krenuli u realizaciju, formirana je radna grupa koja je sagledala stanje na terenu i utvrdila koje su to u ovom trenutku raskrsnice na kojima je najnužnije da se što pre realizuje, realizuje uklanjanje arhitektonskih barijera. Projekat od sredine novembra prošle godine sprovodi Kancelarija za lokalno-ekonomski razvoj, a finansira grad Niš u iznosu od 3,7 miliona dinara bez PDV-a. Odgovorni izvođač radova je Atina Plus iz Niš. Nadležni najavljuju da postoji mogućnost da se projekat proširi i realizuje i u drugim delovima grada.